Danas žanjemo naš ogled intercropping pšenice sa višegodišnjim leguminozama na oglednom polju Logineka u Mužlji. Radi se o ogledu čija je osnovna ideja obezbeđenje dovoljne količine organskog azota za naredni usev, koji je u našem slučaju suncokret. Ogledne parcele u Logineku žanjemo zurnovim plot harvesterom, radi se o majušnom kombajnu visoke cene. Podatke koje on obezbeđuje vrlo precizno su podaci o masi, dakle kakav je prinos, kakva je vlaga i naravno kakav je hektolitar naših zrna pšenice. Na ovaj način obezbeđujemo održivo snabdevanje azotom svih naših polja. Pravimo pravu malu revoluciju u poljoprivredi, gde smo potpuno nezavisni od primene mineralnih đubriva, odnosno možemo u isto vreme da čuvamo kvalitet zemljišta i da proizvedemo dovoljno kvalitetne hrane, zdrave hrane za sve ljude.